mali brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Gospodin Strašilo. Pepa i George se danas igraju kod bake i deke praseta. Zdravo, deko prase. Deko prase. Zdravo, Pepa. Zdravo, George. Deko, šta tu radiš? Pravim baštu sa cvećem. Ovo seme će da izraste u prelepo cveće. Bacam seme na zemlju. Zatim prekrivam seme zemljom. O, gde je nestalo? Seme je nestalo. Ovo je čudno. Siguran sam da sam ovdje ostavio seme. Jesi, deko prase, videli smo. Ali sada ga nema. Pa dobro, morat ću da dodam još. Kao što sam rekao, jednostavno bacim seme na zemlju. Mala ptica je pojela deka prasetovo seme za cveće. Hej, skloni se od mog semenja. Znači, tako je nestalo moje seme. U mali ptiči stomak. Još dve male ptice jedu deka prasetovo semenje. Pogledajte. Iš. Kakava je to galama? Bako prase, ptice su pojele svo moje semenje. Pa smo ih oterali. Nema svrhe terati ih. One će ponovo da se vrate. Pogledajte. Treba nam strašilo. Šta je to strašilo? Strašilo je lutka od slame koja plaši ptice. Odlična ideja, bako prase. Napravit ću ga. Pođite za mnom. Pa, ptičice, napravit ćemo strašilo. Ovo je deka prasetova šupa. Ovdje ima mnogo stvari od kojih možemo napraviti strašilo. Prvo nam trebaju 2 štapa i malo kanapa. Mi ćemo to da nađemo. Pepa je našla štapove. George je našao kanap. Odlično. Uvezat ću štapove da bih mu napravio telo. Baka prase je našla malo sena i stari džak. Divno! Stavit ću seno u džak i napraviti glavu. Sada je strašilu potrebno nešto da obuče. Evo stare odeće. George je našao haljinu. Šašavi, George. Gospodin Strašilo ne želi da nosi haljinu. Pepa je našla kaput. Odlično, Pepa! George je našao šešir. Odlično, George. Gospodinu Strašilu treba lice. Tako je! Da li, George, ti želite da mu naslikate lice? Da, želimo. George je naslikao oči i nos. Pepa je naslikala usta. Fantastično! Gospodin Strašilo je spreman. Ptičice traže deka prasetovo seme za cveće. Pogledajte, ptičice su se vratile. Ne brini, Pepa, gospodin Strašilo će da ih uplaši. Upalilo je. Gospodin Strašilo je uplašio ptičice. Dobro je, sada će seme biti bezbedno. O, deko, ptičice izgledaju veoma tužno. Da, izgleda da su gladne. Zato sam donela ovo. Šta je to, bako? To je hranilica za ptice. Deko, mogu li da dobije malo semenja, molim? Dođite, ptičice, vreme je za ručak. Sada ptičice imaju svoje semenje. Ura! Ptičice su ponovo srećne. Pepi je drago što deka prasetovo semenje neće biti pojedeno. Ali još joj je draže što ptičice neće biti gladne. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.